Zdravo. U videu broj 3 obradit ćemo napade sa leđa protivnika, kada dođemo protivniku iza leđa. Recimo da je Stefan pokušao da me baci double leg takedown. Ja sam uspio da ga zaustavim u tome tako što sam sprovao. E sad, šta ćemo dalje odavde da radimo? Dakle, sprovao sam mu na leđa, stavio sam težinu kukova, to jest na kukovima je centrirana sva moja težina i on to nosi na plećkama. Ruke su mi tu, drže ga tu za ramena i prvo želim da dođem sa strane. To ću postići tako što ću stavim jednu nogu ovde i sve vreme držim težinu na njemu i onda se okrećem u ovaj položaj. Ovo se zove sprawl on hip ili sprawl na kuku. Dakle, kuk na kuk. Ruka je tu, kod njegove butine, nije previše duboko da ne bi zarobio lakat i da me rola na stranu. Hajde, roli me. Ovo se može dogoditi. Nego je tu plitko, znači ovde, tu je i tako. E sad, došao sam u ovu poziciju. Odavde imam jake udarce. Tu, ispod, to mu neće prijati. Takođe, imam kolena u rebra, ukoliko želim. Ali to nije sad predmet obrade našeg instrukcionala, mi sad želimo nešto drugo. Ja želim da mu dođem za leđa. Ukoliko on stoji ovako otvoreno, dešava se i ne pomera se, to je prilika za mene da uđem u back mount poziciju, da mu ubacim noge ovde, ovde i da imam veoma dominantnu poziciju. Dakle, ako je otvoren ovako, ja mogu da idem dalje udaranje, nije problem, ali ako hoću da mu uzmem leđa, šta treba da uradim? Jednu nogu ubacim, drugom se oslonim, ovom se pridržavam ovde ispod miške, ubacim drugu, gledajte sad, sad stavljam obe ruke ispod miške, sprolujem ga, znači idem kukujima napred, odavde imam udarce ili ono što nam je trenutno najzanimljivije, rear naked choke. Dakle, sad ćemo malo ubrzini to, malo brže ćemo da odradimo. Znači tu smo, sprobamo sam ga, op. Ok, to je prva varijanta. Pre nego što nastavimo dalje, hajde da vidimo kako se to tačno radi rear naked choke. Rear naked choke se obično radi iz pozicije koja se zove seat belt, koju ćemo isto kasnije obraditi. Dakle, pozicija je kao da ima sigurnosni pojas u kolima. Stegao sam ga, čvrsto, ali ne najjače da ne bi izgubio snagu. I u trenutku kad hoću da izvršim davljenje, moja ruka se kao omča obmota oko njegovog vrata i uhvatim sebe za rame. Zatim ukrstim ruke, ovom rukom hvatam se za rame, drugom se hvatam za drugo rame, isprsit ću se, stegnut ću sve i ovo rame, ovde što vidite, će ići unazad malo. Dakle, još jedno. Tu smo. Ne sme da bude lufta ovde kad ga zaključavam, ništa, znači ne sme ovo. Znači skroz moram da mu se obmotam oko guše, tu hvatam sebe, onda ukrštam ruke. Neki vole da udahnu ovde, ja ne volim, mislim da je dovoljno isprsiti se samo. Isprsimo se, zategnemo sve i rame unazad, jedno. To je sasvim dovoljno. Neki hvataju ovako,
Stavi prvo ruku ovdje i onda idu sad nazad dalje. Moguće je to uraditi, ali šta se događa ako neko zna dobro da se brani? Ništa od toga. Ok, to je mehanika rear naked choke. Sada idemo drugu varijantu. Sličnu. Tu sam, sprolovao sam ga. Isto se okrenem sprolom hip, ali ovaj put je on malo zatvoreniji ovdje. Zatvoreniji. Ne može kuka da mi uđe ovdje. Ne mogu da uđe kuka. Šta raditi onda? Ima rješenje, naravno. Provlačim ruku i hvatam seat belt ovdje. Sada idem glavom napred. Izvršit ću pritisak ramenom na njegovu glavu. Tu. On ide u roll. Ubacujem obe kuke. Opet davljenje. Rear naked choke. Jako je bitno da ne ukrštate noge ovdje, jer se može dogoditi poluga. Noge držite visoko i stegnite tu. To je dobra kontrola. I gledajte da vam se ne popne previše gore. Ovdje nećete moći da ga udavite lepo. Znači gledajte da ga držite tu dole, ne prenisko, tu dole i da ga udavite. Ok, još jednom. Tu smo. Tu. Ne mogu da uđem nogom. Idem seat belt. Opet. Još jednom. Ovaj roll je vrlo, vrlo prost. Ovaj roll. Da. Mora rame da mi bude opušteno i da ga stavim ovdje, vidite. Iznad ueta Stefanova. Glavom idem na strunjaču, vršim pritisak. On je primoran da ide u rolu. I dalje. Ok, to je jedna varijanta. To je druga varijanta, izvinjavam se. Treća varijanta, kad je otvoren. Je šta? Tu sam. Otvoren je, čak mogu ja da mu malo pomognem da otvori još više. Stavljam nogu, opet tu i hvatam se rukom za nju. Zašto se hvatam rukom? Da bi je provukao ovdje skroz. Vidite, tu. Još jednom. Znači tu sam, udaram, uvlačim nogu i hvatam se rukom za njom. Uvlačim je ovdje. Kod Stefana na butilu je stavio. Ova više noga ne ostaje ovdje. Sad se pomera nazad, tu. I gledajte sad šta radi. Ovom nogom samo ga zategnem ovdje. Samo ga zategnem. Rukom idem ispod. Hvatam se za svoju butinu. Na glavi sam. Vršim pritisak kolenom na nogu. I ako mi da ruku ovdje, to je svakom iščupom, završit ću polugu ovdje. Međutim, vrlo često se događa da se on zategne. Zategne ruke. E sad šta radimo odavde? Ova noga je jako bitna, ja mu odvaja glavu, odvaja mu glavu od tela, na taj način njegove ruke postaju slabije. Znači, vršim pritisak cevanicom, sam će da ode. Poluga. Ukoliko ne ode sam, vraćamo se u isti položaj, ukoliko ne ode sam i čvrsto se drži, šake za šaku, dešava se vrlo često, ne mogu, jak je, ne ide, šta radim onda? Hvatam ga za nogu. U judu i jiu-jitsu gdje ima kimona, tu se hvata nogavica. Mi nemamo, tako da ga hvatamo za cevanicu, može i za stopalo. Tu. Vršim i dalje pritisak na vrat nogom, pomeram nogu, došao sam ovdje, prekrštam noge i tu ga imam. Poluga. Još jednom.
мускулен покрет. Tu sam. 2, 3. Još jednom. Malo usporenije, krećemo odavde. Stavljam nogu, prihvatam rukom. Vidite gde je noga sada. Vidite kako druga zateže ovde. Neću da je ubacim sad, ne. Zateže. Ovo mi je oslonac. Provlačim ruku duboko, hvatam se za butinu. Na glavi sam. Sada idem kolenom tu. Idem u roll. Ako treba pomognem se rukom. I poluga odavde. To je sad kako se vadi poluga. Ima i tu. I tu možemo da napravimo instrukcional. Al do ovde je sasvim dovoljno, neko će čak i da pusti ruku već u rolu, imat ćete polugu ovde. Ok, to je bilo što se tiče videa broj 3.